Ok, pre svega da vam se svima zahvalim što ste ovde večeras, hvala organizatoru što mi je ove godine imalo u vidu i s obzirom na to da ste bili tako ljubazni da me pričekate, ja ću vam ukrasti minut samo da vam ispričam zašto sam uopšte zakasnio. Vi znate da ja nisam neki pobornik ove reality ere i izlaganja intime svoje ljudima javno, ali ima jedan zaista lep, nekompromitujući, a lep trenutak koji me onako drži i zato bih da ga podelim sa vama. Naime, jedan moj jako dobar prijatelj, Milan, i ja u jednom trenutku saznajemo da su naši očevi zapravo išli zajedno u srednju školu, da su bili najbolji drugari, da su sedeli u klupi, da su bili cimeri u internatu 4 godine. I da se nisu videli 45 godina, dakle od 69. do sad. I kad se dogodila ova akcija, lepi poziv da opet budem u Pirotu na sajmu, onda smo Milan i ja smislili da prođemo kroz moj rodni Paraćin, da pokupimo mog oca i da ga odvedemo u babušnicu kod njegovog starog drugara. Tako da otud kašljenje što smo bili da prisustujemo tom istorijskom trenutku i da ih zafrkamo kao da li će imati tremu, da kako će sad izgledati to. Poslednji put su se videli kad su to kao bili srednjoškolci, a sad je trenutak, eto, posle svega, tako da vidjet ćemo posle ovog druženja kako njihovo druženje teče. A što se tiče ovog pitanja o glasnogovorništvu, pa znate šta, mene je tu uvek zvučalo nekako pretenciozno. Vi ste sad nečiji board parol, mislim, ljudi, bilo koja generacija ljudi toliko različitih misli ima u sebi da je nemoguće da jedan čovek zastupa sve te misli. Ja to nikad nisam ni pokušavao i taj kompliment mi je uvek zvučao pretenciozno, nekako neadekvatno. Autori treba da se paze onoga što se zove mesijanski sindrom, dakle to umišljaje da sad ti govoriš u ime ovoga i onoga, svaka ti je zlatna i tako dalje. Trudim se da budem svestan odgovornosti koju javna reč ima, ali se ne zaluđujem idejom, odnosno krajnošću ove druge vrste. Ja zaista govorim isključivo u svoje ime, onako kako mislim, a kogod se složi ili ne složi, hvala mu u oba slučaja. Autor si već 3 romana i ono što mi je... 2 romana, ovo jedno je zbirka kolumni i tekstova raznorodnih. Moja greška. Ono što mi je bilo jako interesantno dok sam šetao sajmom, ovogodišnji salon je otvorio Goran Gocić koji je autor geopoetike. U članu geopoetike video sam da se nalazi i novi, tačnije, prvi roman Leonarda Koena, takođe veliki pisac, pesnik koji je potekao iz pop kulture, koji sam kaže da je prvi put stupio hrabrost da u 68. godini napiše roman. Nisu li ti malo rano krenuo da se baviš romanima? A ima toga, naš domaći pisac Zoran Živković, dakle ne političar istog imena i prezimena, nego pisac Zoran Živković, zapravo naš najprevođeniji pisac, takođe u jednom kad smo razgovarali je kazao upravo to, da čovek treba da počne sa pisanjem što kasnije i da to vreme utroši na čitanje onoga što su drugi napisali, da stekne što više znanja, da bi onda izrekao nešto svoje. I istina, svi smo u opasnosti da napišemo nešto što je neko već kazao pre nas, ali u bilo kojoj umetnosti ta opasnost svakako vreba. I nikada nećete biti svesni vas kolike pop kulture koja je pre vas nastala i sve su šanse, znaš ono što kažu, nema više novih ideja, ima novih pristupa, novog načina kako saopštiti neku poruku koja je možda vrlo stara. Tako da u suštini, verujem da je to veoma individualna stvar, kad se neko usudi da izađe u javnost sa onim što radi, ne verujem da su godine garancija ni da ćeš biti dobar, ni da ćeš biti loš. Jednostavno, pisanje je zapravo moja primarna profesija. Bavljanje jezikom i bavljanje pisanjem je ono što sam birao još u osnovnoj školi i kad je u pitanju stručno obrazovanje i kad je u pitanju hobi. Ja uvek kažem da se meni muzika dogodila. Sad jedino je stvar u tome što u javnosti izgleda obrnuto jer su prvo upoznali mene kao nekoga ko se bavi muzikom, pa se tek onda dogodilo ovo sa pisanjem i to u najnesrećnijem trenutku, a to je onaj kad odjednom svi koje smo videli u javnosti objavljaju neke knjige. Pa onda moraš sramežljivo da objašnjavaš da i nisi taj koji to radi pomodno, nego ti je to
zapravo primarno zanimanje. Ali, Bože moj, u ovom trenutku radim ove stvari uporedo i ne odvajam to ni na jedan drugi način osim po samoj formi. Kako grafički izgleda tekst koji smatramo poezijom, a kako izgleda onaj koji smatramo prozom. Ali, suštinski, na oba ta polja ja radim jedno isto. Pišem.